Dečice, dobroveče. Jao, što ste lepi. Kako se zoveš ti? Nevena. Nevena, ajde ti, kako se zoveš? Jelena Vasić. Dobra, ti? Ina. Ajde da čujem svakoga, ti? Ana. Brzo. Nevena. Nevena, Monika. I ti Nevena? Da. Ajmo. Teja. Dobro. Dimitrije. Dimitrije. Ja. Super ste, ajde brzo, jao, ti malicko, mali. Kako se zoveš? Luna. Koliko imaš godina? Četiri. Jao, bravo, ti? Ana. Bravo. Ajde. Ajde. Mihajlo. E sad, najteže pitanje ću da vam postavim. Kog vi tenisera u Srbiji znate? Tri, četiri? Ajmo da čujem glasno. Tri, četiri? Četiri. Koga? Federera i Đoković. Federera i Đoković. Đoković, a kakvi Federera? Ko zna Noleta? Ajde da vas čujem glas, da vas čujem. Noleta. Koga ti znaš? Đokovića. Đokovića. Ti? A od ovih dama? Anu Ivanović, jel da? Ko će bude Đoković? Ja ti, ti, i ti, i ti, svi. Ja ću budem Nadal. Ti si... Nadal. Za Nadala si, a ne za Đoković. O, bravo, imaš pravo, imaš pravo. Ajmo da vas čujem, da vas vidim. Tri, četiri, koga volite? Đoković. Koga volite glasno da čujem? Đoković. Tako bre, tako, bravo, odlično. Ajde da vas maknem. Ćao. Ćao, dečice. Osnovni stav. Pripremi. Rešenje. Sasno naravno to. Znači, trebali... Ti sviraš. Ćao, ćao. Ćao, dečice.